U sredu od 18 časova ovde u Užicu meč 8. kola Admiral Pet košarkaške lige Srbije. Košarkaši Slobode dočekuju ekipu Mladost Max Bet. Branislav Đekić, košarkaš Slobode. Branislave, tvoje očekivanja pred meč u sredu? Očekuje nas teška utakmica, ja mislim. Ekipa Mladost je mlada ekipa, kvalitetna. Sa dosta, mislim, dosta dobrih igrača, ali mislim, ako mi uspemo da ponovimo igra iz ove dve prethodne utakmice, da možemo da nastavimo niz, da upišemo treću pobedu u zredu. Hvala Branislave. Nemanja Relić, takođe košarkaš Slobode. Nemanja, tvoje očekivanja, zaista videli smo jedan dobar meč u Leskovcu gde ste savladili ekipu Zdravlja. Može li se ovaj niz nastaviti u sredu? Pa da, kako ste rekli, ekipa Leskovca je pogotovo na domaćem terenu izuzetno jaka ekipa, ali mi smo u tom nekom pozitivnom naletu i gledat ćemo da protiv izuzetno agresivne, jake i dobre ekipe Mladosti, kao što je moj saigrač rekao, da izuzetno mlade, nastavimo taj niz i da pobednički niz taj produžimo na još jednu utakmicu. Hvala vam, puno sreće u sredu. Hvala.